Sada deca moraju da uče komplikovane i preopširne lekcije za testove, samo da bi dobili ocenu, a to znanje im zapravo neće trebati, neće imati ikakav način da ga praktično primene. Trebalo bismo da radimo neke eksperimente iz biologije i hemije, ali nikada zapravo nismo. Moj omiljeni predmet je biologija i za moje godine to lako je naučiti to gradivo i bilo bi bolje da odemo do muzeja. Mislim da bi trebali da se uvode neke izborne predmete, da bi deca mogla da sazna više različite informacije, da bi ona više shvatila kim želi da bude i da u životu, u budućnosti ne bi imala problem sa izborom posla. Virtualne učionice bile jako dobar način da se mnogo više nauči nego ovako iz knjiga. I da taj internet bude zapravo dostupan deci koja će nešto na času da rade, da mogu da istražuju na internetu, pogotovo sada, što je jako dobro. Nastavnici su počeli da nam puštaju prezentacije, da nam pokazuju slike, videe, eksperimente, oglede i tako dalje. Bilo bi dobro da svaka učionica ima svoj ruter. Mislim da škola treba da se prilagodi deci kojima je potrebna pomoć, jednostavno da svima bude dostupno da se na isti način obrazuju i da na isti način razumeju gradivo.